Kontrolni pregledi su jako bitni. Treba reći pacijentima da kad lekar odredi da se javi na kontrolu, da je to jako bitno. Pogoršanje bolesti ide 7., 10., 8. dan, 14. Znači, dokle god ne prođe to bolest, znači pacijenti moraju da se jave lekarima zato što dolazi do pogoršanja bolesti. I moram da napomenem da u ovom talasu jako puno imamo pacijenata koji su mlađe životne dobi, znači radno sposobni, imaju i 35, 40, 45, 50, znači jako puno pacijenata sa pogoršanjima i sa obostranom upalom pluća. Tako da najvažnije je da se stvarno prate savjeti lekara i da se javljaju na prve preglede na vreme i da se javljaju na kontrole na vreme. Tako da to je najvažnije. I da leže kući, da se izoluju, da propisanu terapiju koriste i maksimalno da se čuvaju i sebe i drugi. Koje je radno vreme 7. zdravstvene stanice i koliko ekipa lekarskih imate na raspolaganju? 7. zdravstvena radi od 7 do 20 časova i imamo 6 ekipa lekara i sestara, 2 lekara prepodne i 1 lekar posle podne. To ćemo sad organizovati sledeće nedelje, inače je bilo 2 lekara. Sad, pošto su velike gužve, onda će biti 2 lekara prepodne i 1 lekar posle podne od 7 do 20 časova. Ono što je važno da kažemo jeste i kako su organizovane ostale službe u okviru doma zdravlja s obzirom da nisu sve samo COVID pacijenti. Da, naravno, mi smo maksimalno, imamo dovoljan broj lekara da popuni sve ambulante non-COVID, znači i sela, opštine. Tako da svi bolesnici koji imaju potrebu da dođu kod lekara zbog naravno drugih bolesti koji su isto jako bitne, tu je izabrani lekar koji će dati pomoć, koji će pružiti pomoć adekvatnu i tu nema nikakvih problema. Dakle, sve službe rade onako kako su radile i pre? Sve službe rade, sve ambulante su pokrivene, maksimalno su zdravstveni radnici, psihički jesu opterećeni, ali imaju i entuzijazma i maksimalno dok ovo ne reši, mi ćemo dati maksimum svi.